do kraja sledeće godine pokloniti gradu i prepustiti deci na korišćenje. Ugovor o izgradnji te ustanove potpisali su gradonačelnik Beograda Dragan Đilas i direktorka humanitarnog fonda Delta Ivana Mišković-Karić. Iako je izgradnja ovog objekta od velike finansijske vrednosti, u poređenju sa njegovim značajem to je manje važno. Bitno je da ovaj boravak ne bude institucija, već da bude dom. Ovo je samo prvi od niza projekata koje Delta kompanija namerava u narednom periodu da realizuje, čime ćemo obnoviti ili makar se potruditi da obnovimo tradiciju zadužbinarstva u Srbiji. U predlogu broj 5 stekao bi se utisak da je Bojan Pajtić zadužio građane mostovima. Da vidimo kako je to ispalo tako. Predlog broj 5. Predsednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić pustio juče u promet most preko Velikog Bačkog kanala. Zanimljivo je da na tabli koju je otkrio stoji njegovo ime. Ime predsednika vojvođanske vlade nalazi se u studentskom domu u Novom Sadu i dečijoj klinici Kliničkog centra Vojvodine. Sam Pajtić kaže da nije primereno da se imena političara nalaze na tabli nekog objekta, tim pre što oni ne ulažu svoj novac u to. Svoje ime na tabli tumači kao gafove koje ne doživljava kao lošu nameru onih koji su to napisali, već kao posledicu oduševljenja ljudi ili institucija u kojima se posle mnogo godina konačno nešto gradi. Na mesto broj 6, još jedan dobročinitelj, predlog broj 6. Poštovane gledalke, dragi gledalci, dobrodošli na Pink SE. U minutah ki sledio se bomo pogovarjali s vlasnikom ene... Poštovani gledalci, dobrodošli na Pink Slovenija. U narednim minutima razgovaramo sa vlasnikom najveće medijske grupacije na Balkanu, gospodinom Željkom Mitrovićem. Gospodine Mitroviću, na početku da vas pitam, kako stojite sa znanjem slovenačkog jezika? Začel sem se učiti slovenski jezik in upam, da ga kmalo osvojim. No, no, kljub vaši mladosti se nahajate na vrhu najmočnejše... Nalazite se na vrhu najveće medijske korporacije na Balkanu. Kako je to zapravo izgledala vaša put? Kako izgledao vaš put? Manje više to je poznato. Krenuo sam kao muzičar, zatim sam krenuo kao producent, onda sam napravio muzički studio prvi, koji je za kratko vreme postao jedan od najmoćnijih i najvećih studija u ex-Jugoslaviji. Zapravo manje više sve zvezde koje nabrojite i dan danas od Bajage, Balaševića, Riblje čorbe i svih ostalih su koristili usluge mog studija. Tako da praktično neki logičan put posle studija je bila radio stanica, posle radio stanice televizija, jedna, druga, treća, onda satelitskih kanala koji ima sada oko 15, pa zatim i neke fabrikice koje su se uspostavile, neke aviokompanije, neke charter brod kompanije, mislim, mnogo toga u sistemu ima. Ali u principu i tada i danas me je vezivala muzika kao linija koja me drži na visokim energetskim nivoima. I na posljednje mesto za ovu nedelju, tamo gde bi trebalo da bude sport, pa hajmo da vidimo do koje mere ovo ima veze sa sportom i kako Muamer Zukorlić objašnjava proslavu pobede Turaka nad srpskom reprezentacijom, predlog broj 7. Postoji ona dimenzija koja je sasvim normalna, to je da pravo ljudi da navijaju za koga hoće i kako hoće. I druga stvar je to što ipak sve to ponašanje vlasti prema Bošnjacima i prema Sandžaku podiglo je stepen antagonizma prema Beogradu i mislim da to nije dobro. I treća stvar koja je jako važna, možda nepoznata javnosti, da je pet članova turske reprezentacije iz Sandžaka porijeklo. To piše sve novine. Ali to je jako važno iz dva razloga. Ne samo, jedan razlog ta emotivna relacija sa tim ljudima i njihovim porodicama, a drugi razlog je kako to da iz Sandžaka imamo u turskoj reprezentaciji pet igrača, a da nemamo u srpskoj ni jedno. Svako ima pravo da navija za koga želi. Ne samo to, govorim ja o nečem drugom. Znači, radi se o tome da, recimo, imamo šampiona u boksu, ne znam, pod njemačkim dresom, šampione pod turskim dresom, a nemamo pod dresom Srbije.
Ali ili imamo jako malo. U kontekstu znači, ovih događaja, kao što ste sami rekli, ovo jeste specifično. Zato se piše o tome. Da li ste vi organizator, pitala sam ovog? To je besmisleno pitanje. Za koga ste vi navijali? Apsolutno, za Tursku. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja sam Filipović Svetozar. Mm-hmm. Ja sam bio mornarički podnarodnik i Jugoslovenske vojske u otačbini kod Draže Mihajlovića. Nosim 4 rane od Nemaca, a posebno pozdravljam gospodina Bojana, jer on u jednoj knjizi njegovoj Valjetski ravnogorci piše na strani 91. Evo, setio vas se odmah. Ali? Setio vas se odmah. Da, bio sam. Pisao meni i o događajima koji su se dešavali ovde, sve je pisao kako je i bilo, tačno je tog dana kad su menici napali mene, napali su i Kalabićevne kući, on je se izvukao i je ubio jednog Nemca nego je ranio i naravno posle toga Nemci su 29 seljaka iz toga zaseoka Suboti streljali, popalili im kuće, one vodenice i valjarice. I došli u Breže pored moje kuće, tu gde su mene jurili, prebili su mi majku koja je otišla u Beograd i umrla, a popa Teo Ćirića su uhvatili i oterali u logor. Mnoge stvari što je gospodin Bojan pisao su tačne, konkretne, jer ja te rane nosim i imam konkretne. Ja sam 45. osuđen kao narodni neprijatelj u Mionici ovde Sveski sud, jer sam u tom momentu bio na Malti, jer me Draža poslao u Kraljevsku mornaricu. A 2001. su me proglasili za počasnog građanina opštine. Dobro. Mi smo zemlja smeha i zemlja plača. A šta je vaš najjači utisak? Utisak broj 2. Mm-hmm. Nemam komentara za taj. Dobro. Živjeli mi da. Hvala vam najviše. Volja, mnogo pozdrava. Prijetno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Htela sam da vam se zahvalim za prošlonedeljnu emisiju sa Emirom Kusturicom. Bilo je pravo zadovoljstvo gledati tu emisiju. Uh-huh. A ne pitate me šta je utisak, jel? Prvo treba to. Čekam sami pa, da kažete. Pa utisak je broj 1. Uh-huh. Ali ne zbog ovog gospodina koga nazivate slikarom, ali i čina boksera. Nego zbog Desanke Maksimović, jer skoro sam bila u Brankovini i molila bi vas da odete da pogledate kako izgleda Brankovina i kako izgleda grob Desanke Maksimović. A sad se vraćamo, pričamo nešto što je bilo pre 40 godina, pa gospodin Dimitrijević kaže da je Slovenija to jako lepo rešila time što je rehabilitovala sve. I znači od 1.700.000 žrtava u Drugom svetskom ratu sad trebamo svi da rehabilitujemo sve i znači mi smo svi u stvari od Vardara do Triglava bili antifašisti. Pa neće biti da je tako. Mm-hmm. Ništa, pozdravljam vas. Hvala vam, prijetno. Prijetno. Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Ja glasam za predlog broj 3. Mm-hmm. Nemam komentara, mislim da još uvek u Srbiji nije napravljen otklon od komunizma. Kao prvo i osnovno sramota, velika srpska sramota je što još uvek se ne zna mesto gde je gospodin Draža Mihajlović sahranjen. Mislim da treba da se sudi ljudima koji su streljali, oslobodici koji su 45. streljali nedužne srpske građane bez ikakvog suđenja. Konkretno u Zaječaru ima 700 i nešto ljudi koji su streljani. Imamo primer Kragujevca, imamo još ne znam, nekih srpskih gradova koji isto tako imaju primer šta su komunisti radili posle rata. I mislim da ti ljudi koji su to radili treba da odgovaraju i njihovi zločini treba da se izjednače sa zločinima fašista. A sada, do dana današnjeg niko nije pomenuo
niti je tražio da neko bude odgovoran za to što je činjeno u ime da. Komunizma i u ime oslobodioca. Hvala vam na muški. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja se dvoumim prvo ćutisima. Zaista su svi fantastični. I Pajtić, i Mišković, i Pink. Zaista je ovako impozantno. Ali ću se ipak odlučiti za gospodina Miškovića. Uh-huh. Oteo je pare, pa sad nek mi ih daje. Onako dobročinitelj. Htela bi samo da kažem još, ovih dana sam čula da se otvorila kuća za decu obolelu i njihove roditelje oteta od Šarića i od ovih koji sad istražuju. Mislim da bi Olja jedna emisija mogla da se bude o zašto se srušila Šilerova. Ona bi zaista isto mogla da posluži u te svrhe. Sada da se vratim na ovu temu. Neverovatno gospodin Filip David sa koliko ostrašćenosti priča da je četnički pokret jednak ustaškom. Pa zaista to neće biti. To je onako jedan stereotip koji slušamo već 50-a godina. Znamo kada je stvorena NDH, kako su Hitler dočekali u Zagrebu sa cvećem. Tako da su 45. Većina Hrvata prešla u partizane na pobedničku stranu. A oslobodici usrećili to i danas imamo. Posljedica od oslobodilaca. Hvala vam, prijetno. Izvolite, dobroveče. Halo. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Stevan, uh-huh. Pozdravljam vas, vaše goste. Utisak, Marković. Uh-huh. Pa zbilja ovi Markovići, to je za diskusiju. Ovi Markovići? Pa da. Koji ovi? Pa imate jednog i u studiju uh-huh. i... Idem da ciljate na tu temu, pa da, pređemo odmah na stvar. Pa jasno, pa ovo oko Draže, tu dilema koliko hoćete, kada bi samo prikazali snimak suđenja, Miloš Minić, ali da to bude tonski i sve bi bilo potpuno jasno tu. A šta bi bilo jasno? A bilo bi, svima bi bilo puno toga jasno. Pa kažete vi ste ga očigledno gledali, jel? Pa kako da ne? I šta bi bilo jasno? Pa bilo bi mnogo jasno tu da ova sprega komunista, Jevreja i to Engleza. Da, potpuno jasno. On, hvala pa jasno, pa oni su napredni. Da. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, od Ivica. Izvolite. Predlog broj 7 u negativnom kontekstu svakako. Uh-huh. Hteo bih samo da se nadovežem vezano za temu. Svi pričaju o toj nekoj, u tom nekom periodu od 41. do 46. I govore o Titu o nekom, kao nekom velikom heroju. Pitao bi ove ljude da li znaju šta je on bio pre te 41. i da je on upravo bio na strani tih antifašista kada je u prvom svjetskom ratu... Nešto smo svašta sa to izbrkani. Hvala vam, prijatno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, glasno za predlog 7. Uh-huh. Taj predlog 7 je povezan sa ovom pričom. To je, znači, sadašnjost, možda i budućnost. A kako je povezan? Pa neki moji utisak. Pa povezan je zašto je austrijski kaplar bio pobednik. A šta da je Draža pobedio? Da li bi imali problem Kosova?
i sad kako vidimo i Sandžaka.